evo našeg školskog zvona i to bi bio jedan lepi znak da krećemo sa otvaranjem naše izložbe i da počinje ovogodišnja Noć muzeja. Noć muzeja kojom završavamo manifestaciju koja je se odvijala u Pirotu pod nazivom Muzeji Srbije 10 dana od 10 do 10. I naš je muzej tih dana bio otvoren za razne događanja, a pritom i za priliku da Pirotčani postaju muzej od 10 prepodne do 10 sati uveče. Ovim lepim zvukom najavljujemo otvaranje izložbe i evo stižu nam i gošće koje smo čekali, zbog toga smo malo kasnili sa otvaranjem. To su devojčice koje su učesnice košarkaškog turnira, inače uzrast juniorki, i gošće su grada i na naš poziv su došle i na otvaranje izložbe. Volela bih da kažem nekoliko reči o samoj postavci i o samom povodu. Izložba je sačinjena od predmeta koje su nam na naš zahtev ustupile škole, osnovne i srednje, a osim njih i prijatelji muzeja, ja ih tako zovem, ljudi koji u svojim kolekcijama čuvaju svoje drage uspomene, a vezane su za te fine dane kad smo onako provodili bezbrižno, ja bih rekla, te školske godine. Takođe, deo ove izložbe i deo ove večeri jeste i jedan mali, ja bih rekla, da tako Nina, naučni, jedna mala promocija jedne grupe fizičara, mladih fizičara iz gimnazije, tako da ćete imati prilike da posle otvaranja izložbe vidite i malu demonstraciju onoga šta mladi fizičari znaju i šta su na časovima naučili. To će biti neki mali naučni eksperiment. Ali bih se pre svega zahvalila onima koji su svoje predmete ustupili i učinili da postavka, ja bih voljela, bude takav vaš utisak, bude interesantna. Svakako zahvalnost direktoru gimnazije Bratislavu Krstiću i naravno profesorki Nini Jovanović, zatim Nataši Branković, direktorki osnovne škole Duško Radović, Olgici Najdanović, direktorki škole 8. septembar, Tugomiru Cvetkoviću, direktoru osnovne škole Vukarađić, Vesni Todorović, direktorki škole Mladost, Miroljubu Pejiću, nastavniku škole Mladost, učiteljici Verici Radici, Živković, a i našim dragim prijateljima iz Narodne biblioteke, a takođe i našoj dragoj učiteljici u penziji Magdaleni Živković, svi znamo kao učiteljica Cica, zatim Mila Nikolovska, zatim je tu Mirjana Igić takođe, zatim Marijan Popović, Boža Jovanović i Danilo Jelić. Svi su oni svojim predmetima obogatili ovu izložbu, dopunili ono što muzej poseduje, a sve to zajedno njima znači neku vezu sa školskim danima i neke drage uspomene, ja bih tako rekla. Ali pre nego što otvorimo izložbu, ja bih pročitala nešto iz ovog malog mog pisanija. Mislim da je vrlo poučno i udžbenici su nekada imali i tu svoju ulogu. Čika Jova Zmaj je početkom 20. veka napisao pesmu pod naslovom Novac. A ljuto se svaki vara ko u novcu traži druga. Novac ne zna drugo biti do gospodar ili sluga. S njime pazi, ne zagazi u sramotu pregolemu. Jedan mora biti sluga, ali on tebi, ili on tebi, ili ti njemu. Skučiš li ga da te služi, služit će te snaga jaka. Ali ako si njegov sluga, tad si niži od prosjaka. Tako nas je učio Čika Jova Zmaj, učio nas je i Paćoj školi, učio nas je mnogim onim veselim pesmicama koje pamtimo, a ove večeri takođe smo probali i nešto što nije samo sećanje na školu, nego i miris škole. Mnogi od vas su se poslužili delom Ruku žena iz sela Izvor, udruženja Izvorsko zrlo, sa željom da vas podsjetimo na one naše školske užine i na ono lepo druženje u školsku užinu. A sada bih zamolila ovde jednog dečka koji je
pre desetak dana otkrio čari arheologije zajedno sa svojim drugovima. Sada bih zamolila da nam kaže jednu vrlo, vrlo važnu rečenicu za ovo veče, ali jasno i glasno. To je Veljko, Veljko Zlatković iz odeljenja učiteljice Radice Živković i on će nam reći zaista vrlo važnu rečenicu večeras. Izvoli Veljko. Arheologija je kada se... Arheolozi su ljudi koji istražuju stvari koje su ljudi koristili u prošlosti. Izložba je otvorena. Eto, to